Ljudi, Ren... Jel s pandurima? Dižem, ostavili su ga, ostavili su ga. Evo, letim tamo. E, dobar dan, dobar dan. Bežimo dobar dan, kako ste? Ima kjerova, ima kjerova, ima kjerova. Beži mi, ne jebe pištar, ubit ću ga na babu ga nosi. Evo, nije loše, nije loše. Ne, skloni, skloni, brate. Samo se skloni, molim te, brate. Nemoj da dođe do konflikta za džabe, brate, to je to. Ajde, uzdravlje, brate. Pošteno. E, to je to. Pošteno. Drži ti pitamo da ga... A realno, bro, šta je mogo, dobro, mogu sam popijem metak, čao.